Ako si mislio da je Returnal bio lud, sačekaj da vidiš Saros. Housemarque se vraća svom prepoznatljivom bullet hell stilu, ali ovaj put sve je veće, brže i brutalnije. Radnja nas vodi na planetu Carcosa, gde kolonisti misteriozno nestaju, a svet oko tebe bukvalno menja oblik nakon svakog pomračenja. I tu ulaziš ti, Arion de Vrij, vojnik koji je iz nekog razloga imun na psihički haos koji uništava sve ostale. I naravno, krećeš da istražiš šta se zapravo desilo. Ali realno, priča je tu da te gura napred. Prava stvar je gameplay. I tu Saros razbija. Krećeš se brzo, dash, skokovi, izbegavanje, a ekran pun projektila. Laseri, orbovi, napadi sa svih strana. Klasičan bullet hell. Najzanimljivija novina, možeš da apsorbuješ određene napade i pretvoriš ih u svoj specijalni power napad. Znači, ne bežiš samo od opasnosti, nego je koristiš protiv neprijatelja. I to menja ceo način igranja. Odjednom želiš da protivnici pucaju na tebe, jer to znači više štete za njih. Uz to, build sistem je mnogo fleksibilniji nego ranije. Oružja, modifikatori, artefakti, možeš da napraviš stil igre koji ti odgovara. I što je najbolje, ne gubiš sve kada umreš. Napreduješ stalno. Postaješ jači iz svakog pokušaja. Lokacije su također ogroman plus. Iako si na jednoj planeti, svaka zona izgleda drugačije. Od ruševina do potpuno izmenjenih glitch okruženja. A boss borbe, spektakl. Brze, intenzivne i zahtevaju da bukvalno plešeš između projektila. Ali igra nije samo za hardcore igrače. Postoje sistemi koji ti omogućavaju da olakšaš iskustvo ako zapneš. Ali i dalje, izazov je tu i neće te štedeti. Na kraju, Saros nije samo naslednik Returnala. Ovo je evolucija. Jedna od najboljih akcija koje smo dobili u posljednjih nekoliko godina. Igra koja dokazuje da bullet hell nikada nije bio zabavniji. A celu recenziju ove igre možete pročitati na IGN Adria.